Ja imam dve poruke za vas. Jedna je ta da kakvu god medalju, kakvu god odlikovanje da dobijete, za vas to predstavlja posebnu obavezu, veliku čast i posebnu obavezu za svakog čovjeka. Vi više niste neko ko je samo pripadnik vojske. Niste neko kog je država izabrala da obavlja najvažniji posao, da je čuva i da je služi. Vi ste neko ko ima i obavezu više. Ko tu medalju, ko to odlikovanje nosi gde god da se nalazi. I kada ono nije fizički sa vama. Nosite ga i u kafani, i u pozorištu, na svakom mestu. Uvek morate da budete najodgovorniji, uvek morate da budete najozbiljniji, uvek morate da budete najmarljiviji. To je velika obaveza. Ta medalja ostaje i vašim roditeljima i vašoj deci. I vašim supružnicima. Na ponos da ste činili dobra dela i radili velike stvari u vreme kada to nije bilo lako. Nema države bez vojske, nema vojske bez protivvazdušne odbrane i ratnog vazduhoplovstva. U šta smo mogli da se uverimo? Nažalost i sami, gde su nam ljudi iz ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane najteže stradali, dajući sebe do posljednjeg, a bez dovoljno državne podrške, da imaju snažan sistem koji mogu potencijalnom agresoru da se suprotstave. Zato mi moramo sebe da menjamo, država mora da snaži, da jača, da biste vi bili snažniji, da biste vi mogli da uradite ono što jeste vaš zadatak, ali vaš zadatak je i ovo drugo, o čemu sam govorio, da na svakom mestu, na najbolji način, zastupate interese svoje zemlje, svoje otadžbine, da budete primer svima i da se borite za svoju zemlju na svakom mestu. I ja znam da pozicija ni vojske i pozicija vojnika nije idealna, ali zato jedno malo obećanje. Trudili smo se kroz teške uslove da polako podižemo standard vojnika, da polako podižemo naše interoperabilne mogućnosti, ali se to tako kaže. Ma kako mi to glupo zvučalo, da podignemo borbenu gotovost naše vojske, da podignemo, da kupimo avione, da kupimo helikoptere, kupovaćemo još, radit ćemo još bolje i više, ali ono što je najvažnije to je da popravimo vaš materijalni status i životni standard. Dakle, najprije ćemo to od vojnika, pa podoficira, ali dodatno naravno i oficirima i višim oficirima. Ja sam vama zahvalan na tome što ste svojom predanošću, svojim trudom i svojim radom pokazali kako odgovorni ljudi mogu da naprave razliku. I želim kod vas samo da vidim i dodatnu veru, ne samo da ispunjavate profesionalni zadatak, već i tu vrstu vere i tu vrstu posvećenosti i tu vrstu želje da zajednički menjamo i našu armiju, da zajednički doprinosimo njenoj većoj snazi, jer ta druga stvar o kojoj sam hteo da vam govorim, sem toga da svuda i na svakom mestu morate da budete najodgovorniji i najozbiljniji, tada nisam siguran kakva i koliko teška vremena nam predstoje. Kao što vidite, na Srbiju i na naš narod svi gledaju, ili neki gledaju, kao na remetilački faktor, jer valjda samo kada smo suviše slabi ili dovoljno slabi iz njihovog ugla, možemo da budemo i dovoljno dobri. Mi ne želimo da budemo slabi, ne želimo da ugrožavamo nikoga, čuvat ćemo mir, ali vi morate da vodite računa i da u svakom trenutku budete spremni da, ne daj Bože, zaštitite i sačuvate našu zemlju od potencijalnog agresora. I za to moramo da budemo uvek pripremljeni. Sad bi mi se smejali kada bih citirao Broza, pa to neću da uradim, ali dobro ste me razumeli o čemu sam govorio. Dakle, molim vas, čestitam još jedan put vama i vašim porodicama. Želim sve najbolje, a vas molim da ovo odlikovanje, ovo medalje koje ste dobili, da vam to bude podstrek za dalji rad, pa i onima koji nisu daleko od penzije, nama su penzioneri bukvalno spasavali državu, a onima koji su mlađi i svojim znanjem i svojom odgovornošću, oni koji su mlađi da još energije i da još mnogo snage
daju da bismo pružili konačni doprinos očuvanju Srbije i njenom ubrzanom napretku. Hvala vam još jedan put vama i vašim porodicama za predstojeće i božićne i novogodišnje praznike. Želim sve najbolje i verujem u snažniju vojsku Srbije, verujem u vas. Hvala još jedan put. Živela Srbije.